12. maja ove godine, ako Bog da, na praznik velikog ugodnika Božijeg i čudotvorca Svetog Vasilija Ostroškog i Tvrdoškog čudotvorca, sveštenstvo hrama Svetog oca Nikolaja u Šidu obeležit će ovaj praznik na jedan način poseban, da kažem, u odnosu na druge, na ranije godine i raniji period, svetom liturgijom koja počinje u 9 časova i posle toga uveče akatistom Svetom Vasiliju Ostroškom i Tvrdoškom čudotvorcu. A posle svete liturgije i posle akatista bit će pročitane i čitane molitve za sve one koji žele da se pomole Bogu i svetitelju Svetom Vasiliju za zdravlje svojih porodica. Isto tako, dosta naroda je pitalo, a i praktikujemo, ko bude želeo da donese kolač za zdravlje svoje porodice, bit će prerezani ti kolači u čast ovog velikog čudotvorca. Svake godine liturgijski, kažem, proslavljam ovaj praznik, jer prvenstveno Sveti Vasilije, da kažem tako, i naš savremenik, nije tako davno živeo, na način koji se poštuje od svog vernog naroda. Eto, mi smo ove godine, prošle godine, organizovali poklonička putovanja u manastir Ostrog, pa kao što i kaže u Svetom pismu, da nije bitno gde se čovek nalazi da bi se molio Bogu, tako i mi odavde iz našeg hrama ćemo, kao što smo kod kivota Svetog Vasilija, uputiti molitve Svetom Vasiliju za pomoć, zdravlje, isceljenje. Svi oni koji budu želeli za sebe, za svoje porodice, za svoje bližnje, eto, mogu doći i pozivam na svetu liturgiju i posle toga mogu doći i doneti imena svojih bližnjih koje žele da pomenemo u našim zajedničkim molitvama, da kao crkva i kao narod Božji proslavimo ovaj veliki praznik.